Pripadnici Gorske službe spasavanja učestvovali su u združenoj antiterorističkoj vežbi sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjeg poslova, specijalne antiterorističke jedinice, helikopterske jedinice žandarmerije kao i policijske uprave Kraljevo. Sa nama je Dejan Jovanović iz Gorske službe spasavanja koji je učestvovao na vežbi i trenutno je na Kopaoniku. Dobro vam jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro. Koji je bio vaš posao? Ovo prvi put da je Gorska služba spasavanja učestvovala u ovakvoj vežbi protivterorističkoj? Jeste, ovo je prvi put da je Ministarstvo unutrašnjih poslova uputilo poziv Gorskoj službi spasavanja i Gorska služba spasavanja je u ovoj vežbi učestvovala sa 4 spasioca. Naš zadatak je bio da nakon rešavanja talačke situacije pružimo pomoć povređenim licima. Jedna grupa spasilaca je pružila pomoć povređenim licima na motornim sankama, dok je drugi spasilac radio evakuaciju povređenog na helikopteru. Helikopter je inače iz helikopterske jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. Da li se ovo sve dešavalo na vašu inicijativu ili na inicijativu MUP-a i koliko je značajno ovo iskustvo za vas? Ovo je znači veoma značajno iskustvo za nas i ovo se desilo znači na poziv Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da je nama drago da nam je Ministarstvo unutrašnjih poslova uputilo poziv i nadam se da ćemo u buduće sarađivati sa njima. Da li je to i neki evropski i svetski standard? Da li vaše kolege iz drugih zemalja isto tako učestvuju u ovim vežbama? Naravno, tako smo mi pokrenuli tu celokupnu priču sa ministarstvom. Da bi to se izjednačili sa našim kolegama iz inostranstva. Da, ali s njima ste sada uspostavili vezu. Pretpostavljam da ovo onda nije ni poslednji put da ćete učestvovati u ovakvoj jednoj vežbi. Ne, naravno da nije. I u budući ćemo mi sarađivati sa njima i učestvovati na ovakvim tipovima vežbe. Imate li vi svu potrebnu opremu sada kada vidite ovako, da kažem figurativno, i stariju braću, čime sve raspolažu, naši gledalci to mogu da vide na ekranu, imate li vi sve što vam je potrebno za spasavanje u ovakvoj situaciji? Pa trenutno imamo, ali težimo ka tome da zanavljamo tu opremu i da idemo u korak sa trendovima, znači da nabavljamo ovu novu opremu koja je trenutno aktualna. Aha, šta bi vam to bilo potrebno, a da nije helikopter koji sad vidimo na ekranu? Pa trenutno imamo sve što treba od opreme, ali znači bi nam taj helikopter da ga posjeduje Gorska služba spasavanja. Međutim, to je u ovom trenutku neizvoljivo, tako da zato sarađujemo sa Ministarstvom unutrašnjim poslovima. Imamo jedan deo spasioca koji se obučava za heliospasavanje, tako da će da sarađuje sa helikopterskom jedinicom. Po vašem mišljenju, koliko bi često trebalo da se dešavaju ovakve vežbe kako bi pripadnici vaše službe zaista bili u optimalnoj snazi i pripremljeni za ovakve situacije? Pa trebalo bi da bude što češće, bar jednom ili dva puta mesečno, da bi naši spasioci ostali u trenažu. Dobro. Vi ste sada na Kopaoniku, rekli smo malo pre, koliko ljudi ima na ovoj planini, da li je bilo posla ili nekih situacija na koju bi trebalo u stvari da nam skrenete pažnju? Pa trenutno je jako loše vreme, u toku jučerašnjeg dana i u toku noći palo je dosta snega, tako da je i smanjen broj gostiju na Kopaoniku. Ono što treba da se skrene pažnje jeste da ljudi dođu pripremljeni na planinu, da imaju svu potrebnu i neophodnu zimsku opremu, da imaju adekvatnu garderobu i da ne dođu nespremni na skijanje, jer upravo se zbog njihove nespremnosti dovode sebe do toga da se povređuju i onda mi imamo zbog toga posla. Dobro, ako neko nije upućen, a želi da ode na skijanje u ovim poslednjim trzajima zime, koga bi trebalo da pozove i da se obavesti šta je sve to potrebno što navodite? Pa može da pročita na našem sajtu www.gss.rs ili može da kontaktira slobodno našeg šefa smene na 063-466-466, tako da smo mi uvek voljni da prenesemo ljudima šta im je neophodno za boravak u planini. Dobro, dakle neka ljudi potraže sve informacije na vašem sajtu, tu je kontakt telefon kao što ste rekli. Na kraju, epidemiolozi prethodnih dana stalno upiru u zimske turističke centre prstom i na ljude koji se ponašaju neodgovorno. Vi ste tamo i možete da nam prenesete da li ljudi zaista poštuju sve mere koje je propisala vlada Srbije i krizni štab ili ne. Pa mogu sa sigurnošću da kažem da se u potpunosti poštuju sve epidemiološke mere i svaka čast ljudima iz skijališta Srbije koji sprovode te mere i opominju goste ukoliko dođe do nekih problema.
Dobro, nastavite svoj posao. Hvala vam najlepše, gospodine Jovanoviću, na svim informacijama koje ste nam dali sa Kopovnika ovoga jutra i nadamo se da će ovih vežbi biti još tako da budete maksimalno pripremljeni za, ne daj Bože, neku situaciju u kojoj treba spasavati živote na ovaj način. Nadamo se i hvala vama na pozivu.